Pa svima je već jasno da je Srbija najveće gradilište u ovom dijelu Evrope. Mi praktično danas nemamo nezaposlenog građevinskog radnika i svako može da nađe posao na jednom od 80.000 gradilišta koliko ih sada ima aktivno u Srbiji. Mi u ovom trenutku projektujemo ili gradimo 1200 km autoputeva i brzih saobraćajnica. I kada govorimo o autoputevima i brzim saobraćajnicama, ono gde se najintenzivnije izvode radovi je Moravski koridor. Mi trenutno svaki dan imamo preko 2000 radnika na ovom koridoru. I baš sam sa direktorom Antićem i ljudima iz koridora, iz Behtela, se prisećao 12. novembra kada smo poboli prvi šip na ovom koridoru. Pogledajte dokle smo stigli. Mi danas pravimo strategiju kako da završimo ovaj deo od Pojata do Kruševca. Otvorili smo radove i na delu od Adrana do Mrčajevaca. Ovaj autoput će nam omogućiti da uradimo nešto o čemu nismo ni sanjali. Da spojimo zapadnu Srbiju sa centralnom Srbijom. Da spojimo Kruševac sa Čačkom. Ovo će biti najmoderniji autoput, digitalni autoput, gde će u toku vožnje vozači imati sve potrebne informacije. Malo je reći koliko sam ponosan na ovo što smo do sada uradili. Drago mi je da polako ulazimo u završnu zonu radova od Pojata do Kruševca. Ne želim da kažem da smo blizu kraju, ali polako se pripremamo da napuštamo ovaj teren i očekujem da ćemo za 4 do 6 meseci moći da pustimo ovaj deo u saobraćaj. Na to moramo da se fokusiramo. Uradili smo neverovatan posao i ja bih želeo da se zahvalim ljudima iz Behtela, iz Enke, iz Nadzora, Louis Bergeau, da se zahvalim ljudima iz koridora, naravno direktoru Antiću i predsjedniku Republike koji je u principu promovisao i ucrtao ovaj koridor, jer ako se setimo pre 3-4 godine, ovo je bila priča o kojoj su ljudi samo sanjali. Ovo polako postaje realnost.